Spimo. Evo to, Dragec plaća. Platio mi je štruklje. Da mi tak naglo, jel ti ovaj ništa ne neće ti. Ti to tak ureš. Da. Evo to mi nema. Dobro, više neću više snimati. Evo. Evo, vratila mu je više nego kada je dao. To su dobili više nego kada si...